Pa šta znam, nekako vas šta je pozicioniralo, to je pjesma Palnica, jel da? Palnica, intervju, Erane. Nije za priča. Jel svaki intervju mora, Erane, početi s Palnicom? Ne vezi, ajde, preskočit ćemo Palnicu. Trenirate? Treniramo, obojica. Recite mi, koji ste? Ja malo više. Ti malo više? Ja malo manje.